Neću. Sve torba ovo. Ajde Kasper! Bravo mali! Ajmo! Daj gore više jebote! Bravo Miki, bravo Miki! Stati. Na Kupindu. Ovo što da kažem. Ma gas, tu ima glupovi neki stativi. Pa mogu si neki neglupavi, ne bi morao da gledaš. Ali mali. Pa mali. Budi kameru tamo na ovdje. Daj telefon, brate, što je ovo? Evo kod tebe, brate. Ajde na pola, Beli, ajde! Okreni se ovdje! Ne može dane. Dobre. Dođeš posle? Šta posle? Odmah. Ne, ideš ono, super. Idemo sa 2 kola i autobusom kod mene. Zavisi od rezultata. A, misliš da ćeš da se ušećeriš, a nećeš? I vremena. Ako padne kiša... Zašto ide lopta ka tebi? Onda nemam posla. Ajde! A, Igraj bre! A linija do linije isto da. Bravo Ki! Suka bre, lomi bre! Leđe! pođe oko pena party. Sunja, faul bre! Faul bre! Dobro, ajde. Bravo bre! Bravo! Ajmo Johnny! Uđi ga pičkovu materina! Aj, spiri to, trener! Hvala bre, suti! Hvala bre, mamu tijeve! Bravo, Mali! Evo te, nešto da pijemo piva, nešto da pijemo vode, nešto da pijemo ništa. Broj 9! Letimo to je! Nasme! Ejde tripo, nasme bre! Na tripa! Tripu iz kanka. Leva strana. Po čemu su dobili ime? Rašele! Rašele! Uzi to malo pedera pivo i malo. Tako. Nemoj da ga tražiš, da ga tražiš. Ajmo Johnny, bravo, dobre. Tu bre! Pomozi malo, bravo! Tu bre, igraj! Malo bre! Pomozi Johnny! Bravo! Johnny u njega bre! Bravo! Da sviraš, alo bre! Alo, žuti! Sviraš, Majmune! Da sviraš, a? Mamu ti jebe!
Bepče, usta žuta da te jebe. Čiste kako ne velike utakmice, ovaj. Ovo je veliko. Ne. Ajde, što za nisi rekao da je ovaj... Pa sad mi kaže da je Futbolski savez promijenio pravila ćešire igre, tako niko ne ispada. Tako da nama nije bitna, a njima jest zašto mogu budu drugi i da pređu Aha, veći znači rang. sad samo zbog inata. Ale! Zale! A ako me pitaš što snimam, nemam pojma, tako sam prešao naviku. Ne pitam. Kaj sad dođem ja, Niđu baćemo ponovo, ne znam. Sad idu reklame, a? Za koje pio? Motam ti ja! Evo, ostalo mi tamo. Sad čak Kerry za nas. Da. Mislim da ga je neko šutnuo. Izad, bre! Neko obeleži teritoriju pa se Kerry ljuti. Ajmo Niđo! Jebo se! Mamu sam ti jebo u pičku, bre! Lomi ga! Lomi ga, bre! Oj, Benko, uštara, bre! Basketbol! Domovi! Alo, Gavro! Jebo, daj mi Pička bre! ti materija! Dobro koji pravo! Je to pravo? Je to pravo? Hoćete da igramo ko braće, jel? Je to pravo? Oj, nije zbacio! Ajde, bre! Više nosimo nego njih. To si Niđa, da? To si Niđa? Ko leži? Niko. Dače, sad ne dače pređete preko. Nešto lupio. Viš da se sve odjekuje. A me nervira ove eko. Sad kad dođe Janci, dače da pređete preko. Da, njima je dozvoljeno sve. Tamo je dozvoljeno za bacanje, alo bre! Ovi stižu pomoć, evo ih. Ja stižu, bre, daj. Evo navijači stižu. Bravo, care, bravo, ajde. Kako ih keru, brate. Evo, vamo, gledajte, vamo. Bravo, Johnny, bravo! Hoće preigraj! Ajde, Johnny, bravo! Braleko! Bravo, Liniški!
Bravo, Laki. Kaže moj mi smo malo prebili koji da bilo. Ulaj hoće napolje. Došlo mi sprlje bejne. Koliko radi, to je tek prvi. Onako. Bravo, golmane. Znači nisi. Jesam, ali nisam zoomirao. Nisi snimio onako. Doktore, pogledajte, ima uvijek dva igrača. Bravo, Janču! Evo, legend. Evo! Evo! Samo bez vređenja, nemoj da vređenja. Kralju, pa ja sam čovjek. Javi se, Bane! Doktore, samo mirno. Javi se, Bane! Bane, javi se, Javi se, Bane! Samo mi pustimo mirno. Evo i oni naši dva piva. Baci ja naši nekako smo mirni. Znači ne prije ništa. Mi nikogo ne vređamo. Ne vije kada te prodamo. Nemoj da im bačeš piva, eno i oni svi po dva piva. Ne treba njima isto. Jedno pivo. Sve nam baci. Ovo ima treba pobjeda. Ne, provociramo. Ovo je još u Beograd 5000 ljudi pravi. Oni svi po... Nisu mi vidi jer ja volim da je pravdu. Nije pravdu što je Treba mati seljačku pičku to. Kasper, šele. Što mora da pravi. A ti vidiš kod nas da građa, ti vidiš tu ekipu koja ne dolazi. Ajmo ništa! Stisni bre! Logika! Fer ne vijenja u ovom igri. Kako su to navijači koji zakasne u utakmicu? Indijanci! A kak to je teren kad čekaš 5 minuta da neko nađe loptu? Velik. Znači 2 gola je dao. Kako je golman super!
Kakav ovaj ninja potez izvodi. Da naučio na Sony. Kaže ovaj Buruz, bolji mu je PES od FIFA, probali smo 1-1. Pa naravno. A mislim, on je uvijek igrao FIFA. Pa bolje. On je bio FIFA fan, ne sad. Po saletu, ne je. Nema blizu, pa da. Zato što ne znam. To pitaj Gorana. I mi nekaš. Ne znam da ima blizu, znam da ima daleko. Gorane, jebeš tala, kaj mi napravite ovakvu tribinu, botoš? Tako je, Icko! A Icko ipak igra. Icko igra. Ja. Prema. Ma Stvarno nije. mu ime, ne, ali ćemo da. Pa ja ti kažem. Ne možeš domane. Ali pazi, znači, vode 2-0, ali mi ne zovemo tebe, bude 3-2 i onda 3-3. I prekinem razgovor i onda je gol bude 3-3. Oni vode 2-0 i ti ne zoveš, on 2-2. On prekine vezu zadnji minut. Primo gol. Daj nam gol. A to je, evo. Evo ga, Lale! Da, Maksi! Nemo nigdje pio. Ti su kao napolitanki u Rifuzu. Ko čips. Mogu 2-0. Gdje kasa? Golman. Ko držu trauka? Ovaj. Već kako fali stativ, tek je 17. minut. Kako mi fali stativ, tek je 17. minut. Aha, stvarno. A, Ponudio bi se ja da držim ti na vrzi. Golman nema pojma. a zašto? Jebo ti neko mater. Jebo ti neko pas mater. Bravo, bravo, bravo! Će malo da menjuje golman, a? Će malo da menjuje golman. Taj naš! Nije. Hoće da plače.
A bez 3 se ne računa. Tu Laki, tu majstore! Bravo, šef! Tako je, ajde naprijed! Ajde malo glasnije! Da čuje vam pitnje! Ne može Meda. Jebete sa nama! Pazi ga snima, ovo kako se da ga spakuje. Čekaj. A nisi još šta je teo? Teo da se veša? Ma nije. Preskočio kavez. Pazi, ovo malo ne kao prijateljska. A ovo kao prijateljski klubovi i tako to. Jebe štito. Počelo je. Dobro, prijateljski na kurac ide. Nije fair stavili ovo. Kako nije ostavio gošu jebim? Kako nije ostavio onog igrača da brani. Halo, Pačulić! Može glasnije, Pačulić! Kasper i Kokara su ti omiljeni igrači. Koji si? Kasper je golman. Ček, ne vidim gdje. Kokar možda i ne igra još. Nemo to da puštaš svora krv jebe! Dobro!
Nemoj to ne raditi! Ajde preigraj! Nemoj to ne raditi! Ovo! Ugloše! Smiješno. Znaš koga kad mali vikne, a? Jajbat ćemo, ja mater, ja mogu ti bude mater, ja smijenem ti ideme teraš u kicu mater. A kako ti nije sremo od tebe? Ujebote, Boga. A ja smijenem, bre, dajem se ovdje, smijenem u tebe. Moj trener, ovih vaspitaš, bre! Slobo! To su imali, ni jedan nije pas. Oni desi, bane, jebo. Ano kako sam je fiskalni račun. Čekaj, koliko? Čekaj, sad ću. Ajmo Niča! Tripo! Kolena! Kolena! U glavu! Kupre udari! O, mali! Ajde igraj! Tu, Boki, tu, ako treba pokidaj mu i dres u gaći. Sve mu pokidaju kurac, ali da pola mu ide!
Pa sad ti neko čovjek da nasadeš ti već sebi. Evo nam. Kod njega stopi, kod njega bre odmah. Iza, Lale! Lale! A tek 35. Idijanci! Da ste se uticali pikice jede! Jebala ti cijela babu ti jebe bre! Dođi Niko! Ajde kume! Za sve novce. Natoči za 1000. Aki prvo nema! Zađi Boki me! Opa! Nisi bre! Moša! I onda mi krivi, vidite i vi pokušajte da niste pravi. Oni pokazuju, mi sve krivi. Ajde, krenemo kući. Evo, snimit ćemo nećemo kući kod načelnika i da vidimo da li da vi oni, eno i tamo, treba da se smiri. Ne može igrati. Ja 54 godine smirujem da dajemo voz, on pokaže. Da, Bane, Pa nema ni za 10 godina. Mislim, lepo rekao, pokazuje, ja smirujem, niste vi, imamo i mi da. Mi smirujem, što smo navijeli, što vi. Mi smo navijeli i oni. Eto, smiri.
Ali čekaj, da ste... Tako je, ali vi ste vi prvo sve četvrto, pa mi je znači. Jeste. Sruši, pravi zbogni faul. To je bio šta s vama? Ti je bio Lukić Mikel, tako? Pele. Jovica. Ovo uopšte nije obeleženo. Pravi strel! Strašni Bosnić. Mesto! Igra strel! To je tak napravio neko... Kažem stavi napravio tako sam to zajakno rekao. A to bi ti pomoglo ako padne kiša. Hvala bre, mamu ti jebe! Bro, Kaspere!
Đole! Šta? E, pa sad mi već mrzi. Ali izdrži si još 5 minuta, 4. Ovaj prvi klanja glavu. O, zagreva koliko. Gledaj kako se zagreva. Ja, već 1,5 sata. Sve menke kokice. Iza jedan! Kasper! Bravo Kaspere! Bravačko! Okej! Sad će kraj! Dopadljivo na sredini terena. Ale Kasper, bačka! Bačka je to. Kao da je drogiran. Aj napolje! Uzite loptu! Ajmo Miki! Ajde! Ajmo! Evo je! Je li triple double? Ha? Ajde, da. 3 gola mislim. Sva 3 onda? Ja mislim da jeste. 2 jeste sigurno, jeste. Sad će pola! Sad će pola, pa će vidjeti. Stvarno čak stoji sam, kako niko ne vidi. E, Gorane, a trojka opuštena stoji sam već 5 minuta. A trojka stoji sam 5 minuta, niko ne čuva. Reaguj. Broj 3. Gledaj ga. Zonska, da. Vide da niko neće da mu dada loptu pa ga pustili. To brima su.
Puta delegator. Sudija, vreme! Sudija, šta radimo, sudija? Sudija! Ajde, Više govorim s njima nego s toga, pa ima kurac, ići u tečku.